šta da radiš ako te partner ili budući partner ili simpatija, ako te ignoriše, odnosno ako ne pridaje dovoljno važnosti tebi, onoliko koliko ti misliš da treba. I ti se osjećaš zapostavljeno. Šta tu da radiš? Prvo, treba da vidiš da li realno sagledavaš stvari. Možda je partner stvarno zauzet nečim bitnim. Možda ima neke egzistencijalne probleme, možda mu je neko bolestan, možda je on bolestan, pa ne može da se javi i tako dalje. Znači, moraš prvo da otkloniš te sumnje, da ne bi ogrešio dušu ili ugrešila dušu, da ga optužiš lažno, a on nije kriv. Možda su stvarno neki opravdani razlozi. To može relativno lako da se proveri. Ne treba forsirati, ne treba ti njega da zoveš, da ga forsiraš, da se vidite. Treba da se držiš onog rasporeda kao što je bilo i do sad, neka frekvencija viđanja. Čim primetiš da učestalost viđanja nije ista kao što je i bila i do sad, to nešto znači, to ti je signal. To je znak. To nije baš znak za uzbunu, ali jeste neka crvena lampica, ajde da kažemo žuta lampica, kao kod kola, koja signalizira kad ponestaje ulja, recimo, ili ponestaje goriva. Još nije auto stao, ali signalizira lampica da je kratak sa gorivom. E tako i ovo. Čim se bilo šta promenilo u vašem odnosu, bilo da ste vi u duboku vezi, bilo da ste na početku veze, ali recimo imali ste neku frekvenciju viđanja, znali ste kako to sve ide i sad odjednom nešto nije baš tako. Tu onda treba da se zapitate da ste vi nešto pogrešili, da se preispitate i kroz neke neutralne poruke možete diskretno, nenapadno da ispitate konkretno partnera o čemu se radi. Znači tipa, hej, gde si? Nemate nešto da se javiš. On, ako je to pročitao, a 90% da jeste, uzimam onih 10% da možda i nije pročitao. To je možda malo i paranoično, a neki 5%. 5%. Postoji mogućnost da mu nije stigla poruka, da nije pročitao i šta ja znam. E sad, mnogi su skloni od tih 5% da naprave 95%. Da ubeđuju sebe, ako partner neće da im se javi, da oni ubeđuju sebe da sigurno je 95% da on nije video poruku. A ja vam kažem, maksimalno je 5% da nije video poruku. 95% je da je video poruku, a da neće da vam odgovori iz nekog razloga. To je 99%. To vam ja kažem, znači iz iskustva. Ja sam tako kad sam bio mlađi, pa sam opravdavao. Ja volim da opravdavam ljude. Pa eto, možda stvarno nije video, možda nešto, eto šta ja znam, možda izgubio telefon, možda mu ukrao neko telefon. Pa to se dešava, mislim, to je jedan promil, a ne 1%. To se jako retko dešava. Sve će biti da jednostavno neće da vam se javi. Onda sačekate malo i sad tu imate dve mogućnosti. Možete da to isterate do kraja. Znači ima dva tipa ljudi. Recimo, ja nisam napadam u smislu da je neko forsiran, recimo se vidi sa mnom ili to. Ali volim da znam na čemu sam. Jer, pazite, može da bude situacija da je samo privremeno ne može da vam se javi, pa će vam se javiti za koji dan, šta znam. A može da se desi da vam se nikad ne javi. Ima i takvih slučajeva. U bilo čemu, ja volim da znam na čemu sam, ne samo u vezi emotivnih odnosa, je to toliko bitno, nego i u vezi poslovnih odnosa, prijateljskih, recimo dogovorim se s prijateljem da se nađemo
u gradu da prošetamo. I njega nema. Ja uvek dođem tačno. Ja dođem koji minuti ranije. Retko, ja retko da sam kad zakasnija. Uvek dođem malo ranije. Eto takav mi horoskop, što kaže. Volim da sam precizan. A on se ne pojavi 10-15 minuta. Nema ga 15 minuta. I ja gledam u telefon, očekujem da će da pusti poruku, da kasnije na nešto. Nema. A onda opravdavam, pa možda je neko zagušenje u, tamo na internetu ili u tim vezama, pa ne može da mi stigne poruka. Znači, ja sam sklon da opravdavam ljude. A ono na kraju ispadne, recimo možda uopšte i ne dođe. Ja ga zovem, ne javlja se, da vidim hoće da dođe. Nije meni stalo da on dođe, ili ona, ili bilo ko. Meni nije stalo, ne mora. Ali neću da čekam uzalud. Razumete? Neću uzaludno čekanje. Neću čekanje za koje ne znam kako će se završiti. Ako znam da će neko 100% da dođe, sačekat ću ja si sat vremena. Duže od kad smo se dogovorili. Nije problem. Ali ne volim neizvesno čekanje. Razumete? Pazite, neizvesno čekanje. Zapamtite tu reč. To je ključno. To vam uzima energiju. Čekam autobus, oni najavljuju kasniće autobus sat vremena, to je 100%. Nema problema, ja ću da odem da pojedem burek ili ne znam šta, ili da sednem negde na klupu i malo da prošetam, za sat vremena ok. Ali ako oni ne znaju kad će da dođe autobus koji kasni i ne znaju da će uopšte da dođe, to je neizvesno čekanje. Znači, ako ja znam da će dođe neko za pola sata, ok, sačekat ću, ili za sat, ali ako ja znam da možda on uopšte neće da dođe, onda što da ga čekam? Da ga čekam 5 sati i da na kraju kaže neće doći. E, to je neizvesno čekanje. I ja ne volim neizvesno čekanje. Ja sam tip koji bi to razrešio odmah. Znači, to vam je prva varijanta, ako ste takav tip. Pazite, ne zovete vi besomučno 5 puta. Zovete, pustite jednu poruku prvo. Ne javi se. Zovete ga. Ne javi se. Vi možete to da razrešite ako nekog čekate, a taj kasni. Vi možete to da razrešite na taj način što kažete sebi. Znači, morate imati stav prema samom sebi. Kažete ovako, princip vaš. Čekate nekog 15 minuta. To je akademski 15 minuta. Ukoliko vam se nije javio da će kasniti u tih 15 minuta, nije vas nazvao, a nije ni došao u tih 15 minuta što kasni, vi možete i da odete da mu ne kažete ništa. Ali da budete korektni, pošaljete mu poruku. Ja mu ne bi slao poruku, ja bi ga nazvao, tog nekog, da li muško ili žensko. Nazvao bi da vidim il stižeš. Ukoliko mi se ne javi, pazite, ukoliko zvoni, a ne javi mi se, ili nije dostupan. Ili još gore, ako mu zvoni, a odbije mi poziv, znači da je video poziv, znači da zna, ili mogu da pretpostavim, možda da je zaboravio, treba doći, ajde recimo. Ali ako mi odbije poziv, mogu da pretpostavim, eto, neće da se javi. Znači, 15 minuta ga čekam i pošaljem poruku. Čekam te do toliko i toliko, posle toga oda. I doviđenja, prijatno. I više nema šta ja njega da zovem. On je uprsko stvar, ili ona, oni treba onda da vade kestenje iz vatre. Nemam ja više šta da zovem. Ja sam takav. Ja neću svoju energiju uludo da gubim. I to je stav. E, drugo je, sad ako vam je baš jako stalo do nekog, druga solucija vam je da se malo više potrudite oko toga. Znači da prvo nazovete, pa ako vam se ne javi, da ga malo još duže sačekate, pa onda odete kući, pa opet pustite neku poruku. Ne da to bude sad sijaset poruka, ali recimo pustite predveče opet poruku,
posle recimo jedno 6-7 sati, ne javi se i sutra dan isto pokušate da nazovete. I ako vam se ne javi, napišete poruku, ne ono da se deklarišete da ste vi nešto ljuti ili da ste doneli odluku, ne. Samo napišete u čemu se radi. Zato što stvarno možda postoji šansa neka da mu se nešto dogodilo, da je neko uzeo njegov telefon, pa mislim neka u idurma da je. Napišete u čemu se radi. Znači jedno, u redu je jedno dva zvanja i jedno dve, tri poruke. To je dovoljno. I to da budu rastegnute na recimo 24 časa do 48 sati. Eto, u roku od 48 sati od onog roka kad je trebao da dođe, da se vidite i to, a nije, tu možete da ubacite u tih 48 sati dve, tri poruke i možda dva poziva. I to je u varijanti kad vam je stalo do nekog. Pa hajde, ne želite da prekinete kontakt tek tako. Ukoliko vam nije previše stalo, onda ona prva varijanta što bi ja uradio. Čekam te 15 minuta, pošaljem ti jednu poruku ili jedan poziv, ne odgovoriš, nema ja više tu šta, dalje da se angažujem. I to je to. I onda će vas drugi poštovati, zato što imate stav. I to je neki odgovor šta raditi kad vas ignoriše simpatija ili partner s kojim ste već u vezi. Jednostavno, sve drugo, sva treća ili četvrta varijanta, sve to drugo bi ga samo još više odbijalo od vas. Jer shvatite vi jednu stvar, tu su odrasle osobe, s kim treba da se vidite, s kim ste u vezi i to, znaju oni vrlo dobro da ste se vi dogovorili nešto, znaju oni vrlo dobro da treba da vam se jave, znaju oni vrlo dobro. Znači, još jednom ponavljam, oni znaju vrlo dobro to. Nemojte vi imati iluzije, nemojte da ih opravdavate. Jednostavno, ono što je do vas korektno, pošaljete poruku ili poziv, ne odgovori vam, vi nemate tu šta više da radite. E onda, čekate nekih 5-6 dana, 7, da vidite šta će biti. Ukoliko vam se ne javi, za neki 4-5 dana posle svega toga što ste mu poslali poruke, počnete da živite svoj život kao da niste u vezi, kao da nemate tu simpatiju. Imao je on dovoljno vremena da vam se javi. Nastavite. Znam da će vas kopkati. Zašto se nije javio, to će vam urušiti sistem vrednosti, vaš ego. Ali ne treba vi njega da pitate zašto vam se nije javio, pa da saznate neku bolnu istinu na našu drugu. Da neće više s vama, da ste mu dosadili. Na ovaj način vam je poručio. A ste, to vam je 99,95% kad ste nekog čekali i treba se vidite i on nije došao i vi mu poslali poruku, poziv i on nije odgovorio i prošlo je 3, 4, 5 dana od toga. Jedino opravdanje može da bude da je u komi ili da je umro, pa ne može da vam se javi. Čak i da mu je ukraden telefon i da je izgubio telefon, može on vas da nađe. Ima preko ovih društvenih mreža uzeći drugi telefon, može da vam se javi. Mislim, samo pođite od toga šta bi vi uradili da ste na njegovom mestu. Da treba da se vidite s nekim i sad slučajno ste izgubili telefon, evo ja. Ja bi se snašao, našao bi tog neko s kim treba da se vidim, javio bi. Ako ništa, uzeo bi taksi, otišao bi na lice mesta, ili znam gde stanuje, pa bi otišao kasnije, izvinio se i rekao, kakva je situacija. Čak i da hoću da raskinem s nekim. Ja sam takav čovek. Čak i da neću više da budem s nekim. Ja ne bi nikog zamajavao i uzimam mu energiju da me čeka bez veze i da igram igrice neke direktno, pa videlo bi se to po mom ponašanju. I kad bi me neko pitao u čemu se radi, ja bih rekao, izvini,
ne odgovara mi više da se družimo, ne sviđa mi se kako se ponašaš prema meni u zadnje vreme ili ne sviđa mi se to i to, imam pravo da neću da bude više s tobom. Tako. Znači, rekao bi, ja sam konkretan, ja sam direktan, nemam dlake na jeziku. E, sad, neki ljudi ne vole da se zameraju, ne vole da direktno kažu, pa to onako diskretno putem nekog izbegavanja, najavljanja, i onda samo maltretiraju tu osobu. Bolje direktno da joj kažu. Eto, tako bih ja uradio, i ako vas simpatija ignoriše, i vama savjetujem, čim vas neko ignoriše, nemojte tražiti opravdanje zašto vas ignoriše. Jednostavno neće da bude s vama. Znači, par poruka, pošaljete poziv i više se ne javljate. Doviđenja, prijatno. Ako se on sad pak vama javi, ili ona, kasnije, e, onda su stvari malo drugačije. Ne mogu više stvari da budu kako su bile. Ako vam dođe posle nedelju dana, ili posle dve nedelje, ili posle mesec dana, seti vas se. Zašto? Zato što mu se izjelovile sve one kombinacije koje su bile mimo vas, pa sad ste mu dobri vi. Onda treba dobro da preispitate vaš odnos s njom ili s njim. Obično tu leba nema. Ako vas jednom tako zezno će vas i drugi put. Ali to je već do vas. Uostalo vi možete... Nije bitno kakav ćete vi odnos uspostaviti s tim partnerom, nego je bitno šta vi u svojoj glavi mislite. Vi možete da budete i dalje s tim partnerom. Ja sam imao takve slučaje. Ali sam ja u svojoj glavi prelomio, recimo s nekom devojkom što sam bio, pa nije više funkcionisalo i nisam hteo da se svađam. I nisam hteo... da je maltretiran na bilo koji način sad, ali ona je bila nefer prema meni, recimo. Ja sam sve ispoštovao, mi smo si dalje viđali, družili i sve, ali sam ja u svojoj glavi to završio. Znači, to je meni bilo, kako bih vam rekao, baš mi je bilo briga. Znači, izlazili smo mi, družili se, ali više nisam smatrao za osobu koja mi je bliska. Eto tako, ako se vidimo, ne, čak nisam to ni rekao. Bio sam nonšalantan. Baš da vidim dokle će trajati. Znači, mnogo vam je to bitno da u svojoj glavi to raskrstite. Mnogo vam je bitnije da vi se ne mučite iznutra, da ste nonšalantni u svojoj glavi iznutra, a da partner možda misli da ste vi zagrejani za njega, nego obrnuto. Da se vi prikazujete partneru da niste zagrejani za njega, da ste hladni, a iznutra da se kidate. To vam je vrlo loša varijanta. To je pogubno za vas. To je enorman gubitak energije. Vi ste uspeli da zauzdate sebe kad vi možete sa tim partnerom, bivšim ili simpatijom i šta ja znam, da imate čak i seks. Ali da vam ne znači ništa. Da u sebi apsolutno ste indiferentni, da vas baš briga da li ćete se videti sad, pa posle nikad, ili ćete možda se viđati još jedno 20-30 puta. Znači, da dođete u situaciju da vam je baš sve svejedno, što se tiče te osobe. Onda ste napredovali. A ne da se kidate iznutra, a pred njim da se pravite kao cool. Eto, to su neki savjeti šta raditi kad vas neko ignoriše, kad vas simpatija ignoriše, kad vam se ne javlja. Nema tu šta da se radi. Čim se neko vama ne javi 3-4 dana, a treba je da se javi, to je piši kući propalo. To je 80-85% da je tu priča završena. I to samo može da se produži priča na vaše insistiranje. Zato što ste vi još zagrejani za tog partnera, koji vas očigledno manipuliše. On manipuliše s vama. Na taj način što vam uzima vreme i energiju. Otišao je malo pa je bio s nekim,
A možda čak i nije bio s nekim partnerom, partnerkom, nego bio s nekim društvom. Ako ste vi žensko, imate momka, on otišao sa nekim drugovima koji su mu bitniji od vas, pa otišao da pije, da gleda utakmice i šta znam, a trebao je da se nađe s vama, to vam je isto, kao da je otišao i s nekom drugom. Znači, zbog nekih drugih ljudi, on je vas zapostavio. I sad vi ako to trpite, on će vas posmatrati kao gnjidu. Kao neko ko nema svoj stav. Znači, vi tu morate reći ne. Morate pokazati stav. Ali vi ne možete reći ne zato što ste slabi. Zato što ste vi zaljubljeni u tog partnera. Zato što hoćete da budete s njim. A on se neće promeniti. Biće sve gori i gori ako mu vi pokažete da se zaljubi. A opet s druge strane, ako se pravite hladni, a kidate se u sebi, to je opet loše za vas. Jedino rešenje je da radite na sebi i da dođete u situaciju da vam postane svejedno, hoćete biti s njim ili nećete. Pa onda ako se on nešto baš izmeni, vidite drastično da se promeni, da postane bolji čovek, onda i vi možete da popustite vaš stav. U suprotnom, zna se, široko je polje, što kaže jedan pametan čovek. Kaže, znaš šta, kao bio s nekom devojkom, pa se svađali, pa ovo, ono, pa kaže, znaš šta, ne moramo mi biti zajedno. Široko je polje. To znači ima i drugih mogućnosti. Eto, toliko za ovaj video. Lajkujte, delite i prijavite se na moj kanal. A mi se vidimo uskoro. Prijatno!